pošto situacija ide krajnje nizbrdo i mi gubimo Kosovo i svima to treba da bude jasno. Ovo je period buđenja. Ljudi, gledalci, shvatite, ovo je period buđenja. Mnogi od nas su bili budni 2020. Stvari izlaze na površinu. Za ove tri godine probudili su se još novi i novi i sad će se probuditi još novi i novi. Tako da ima nas dosta probuđenih, što bi rekli. Svetlosna deca se rađaju, mi smo svetlosni radnici koji radimo na tome i jednostavno nećemo dozvoliti da peta civilizacija nestane. Što se tiče Srbije, naše zemlje na Humu, koja je najstariji narod na jedan od najstarijih naroda uopšte svetskih, od kojih su mnogi drugi nastali, samo naše vinčanske kulture i Lepenskog vira 12.000 godina, ali tako da ne pominjemo, sve smo to rekli, savršeno jasno i po pitanju jezika i svega, da mi ne smemo da sagnemo glavu i da se predamo. Znači, poenta priče je da se ne predamo. To zavisi od naroda. Vraćam se na ono što su naši ustavi. Lepo je čula sam profesor Grujić, koga ja znam i sa kojim sarađujem i potpisujem sve ono što smo potpisali u borbi protiv ove vlasti i nepoštovanja ustava od strane Vučića vlade i ovih drugih vlada. Mi možemo reći da odavno ja, kada je obraćalo narodu da bi se došlo do one 45. Tako da oni ćorvom kutijom izigraju kao neku demokratiju i demokratske izbore, koji naravno to nisu bili. Moj deda to napustio sa svojih, još njih 12 apostola je bilo, koji su bili narodni poslanici, ali članovi opozicione predratne demokratske stranke. I ponosna sam zbog toga i ja se borim punom parom sve ove godine i sve ovo vreme za ovu situaciju i učestvujem koliko god mogu vezano za Kosovo. Savršeno je jasno da prateći sve te ustave, oni prvi još odavno i tako dalje su govorili samo o narodima. Njima je cilj bio da se taj narod, da prikupe što više naroda i da narod shvati kao neko narodno oslobađanje od onog prethodnog, jel, što nije bilo dobro. I zapravo nisu pravili, nisu unosili u ustav pitanje samoopredeljenja i samocepljenja. To se nije odnosilo na republike. To se odnosilo na narode i treba razlikovati narode od republika. To je prva stvar. Druga stvar, kada je to kasnije uneto u ustav da može da postoji i mogućnost samoopredeljenja, ali i samoocepljenja, to je ona opasna stvar i činjenica koja je, za koju su se uhvatili, jel tako, ovi Albanci, da tim izvrše to samoocepljenje i onda naravno uz pomoć onih koji, jel tako, diriguju svetom i planetom, velikih sila, znamo koje su to, da ne ponavljamo i ne pričamo šta se dešava sad u Aziji. Oni sad hoće da razbiju, hoće da rascepkaju te zemlje, hoće da stvore ratove među njima, hoće da se oni međusobno poubijaju i da oni ponovo povrate svoj uticaj i, znači, mogućnost, jel tako, eksploatacije resursa i profita, ono što je njima najvažnije. Međutim, mislim da neće uspeti, mislim da će se muslimani tu držati i da jednostavno ovaj put im neće poći za rukom i da će samo njihova silazna, što bi rekli, snaga ići naniže. Oni gube snagu, oni imaju tu administraciju vezanu za moćnike i senke, što bi rekli, i zapravo to je ta njihova demokratska stranka, naravno ne svi, ali ta administracija, ali sve to mora da izgubi. Mora da izgubi, izgubit će, sigurno sam u to, jer mnoge snage, moram da kažem, i kosmičke i mi nismo jedini u kosmosu, moramo da shvatimo, pojedini ljudi govore o tome, o kodovima koji se spuštaju na zemlju, koji će zapravo nas dekodirati, jer mi smo neke DNK izgubili kroz vreme, sad treba se vratiti naši, tako, DNK kodovi da bi mi potpuno postali ono što treba da budemo, jel tako, čovek. Znači, ljudi su
Ljudi su kroz ovih nekoliko stotina godina unazad izgubili mnogo toga i prestali da budu ljudi, zapravo postali hibridi. I to nas je uništavalo, uništavalo, ali sad mislim da probuđeni sve shvataju i prenose na ostale da se probude. I narod mora da shvati da mora da bude jedinstven, da mora u svim svojim nastupima i istupima da bude masovan, da ne može da kaže šta ja jedan ne mogu ništa. Svaki za sebe je veoma značajan i kad se svi zajedno skupimo, onda dobijemo onu, da kažemo, onaj kvantitet, odnosno kvalitet koji prelazi u kvalitet, koji može da iskoristi i sada i da spreči ove izbore. Ljudi, shvatite, ako se ovi izbori održe i oni urade sve što je isplanirano, namešteno već unapred brojke, procenti, ovi, oni, i ta par opozicija koja zapravo, možemo reći kvazi opozicija, njegova opozicija koju on bira, koju služba pravi i tako dalje, i zavarava narod, da narod ipak se veže za neke izađe. Ja savjetujem narod da ne izlazi na izbore, jer masovnost bojkota zavisi od toga. Ako ne izađe jedan mali procenat, nećemo uraditi ništa. Mora da izađe bar 70% ljudi da izađe, pazite, ne da ostane kod kuće, nego da bojkotuje izbore tako što će izaći, ako ništa drugo, ispred svojih kuća, ispred ulica, da ulice budu pune naroda koji pokazuje da nije otišao na glasanje, nego je zapravo tu i zapravo ne glasa i zapravo bojkotuje i zapravo stoje toliki dokazi nepoštovanja Ustava u raspisivanju ovih izbora, sprovođenju kao i svih prethodnih, a mi znamo da smo sad u trenutku kad su oni zapravo u tehničkoj vladi, oni su raspustili vladu i skupštinu i sada u ovom trenutku oni i njih može da zameni druga vlada. Znači ovo što mi već imamo, mi već godinama smo nezavisno jedni od drugih zagovornici te prelazne vlade. I na kraju smo se tu negde sakupili i okupili i imamo je. I imamo ljude koji su etični, koji su moralni, koji bez obzira na kodove su već nekako, kako da kažemo, podigli svoj nivo svesti i svoju frekvenciju svesti, koji shvataju situaciju i shvataju da mi ako hoćemo da sačuvamo državu Srbiju, koja je sada korporacija, ako hoćemo da sačuvamo Srbe kao narod, jedan od najstarijih naroda, moramo da sačuvamo i Kosovo. I to povezujem sa ovim danas koliko je važno, jer do sada i srpske liste znamo ko ih je pravio, kome su pripadale. Znamo ko učestvovao u ubistvu Olivera Ivanovića, jedinog koji se tada pobunio. Znamo ko je ide na egzodus potpuni, znači Oluju Srba sa Kosova. I 40.000 ljudi s Kosova je za kratko vreme napustilo Kosovo, što je za broj naših Srba veoma veliki i značajan broj. Ali šta radi ova vlast poslednjih godina? Zapravo od 2013. godine, zapravo od donošenja Briselskog sporazuma, ona je na taj način ugasila rezoluciju 1244 i više je niko nije pominjao, ni Vučić, ni oni oko njega, ni vlade, a boga mi ni te takozvane nazovi opozicione stranke. I shvatite da je jedini spas u tome, ona još uvek nije izmenjena i ugašena, ona vraća i vojsku, i policiju, i sudstvo, i zapravo sve ono, našu imovinu, shvatite da naša imovina vredi 1.000 milijardi. Mi smo izgubili sve od energetike tamo, od gazivoda koje zapravo su na teritoriji Srbije, ne zna se ni gde, granice još uvek nisu, oni tačno povukli tu granicu. A u suštini, autonomna pokrajina nije Kosova, nego je Kosovo Kim. Kosovo i Metohija. Znači sve što je južno od Ibra je vrlo važno, nije važan samo sever. To je čitavo Kosovo i Metohija. To je nešto što je vezano za Kosovski zavet. To je nešto što je vezano za naše poreklo. To je nešto što je vezano za nebesko,
a ne zemaljsko carstvo. Zašto su ginuli toliki ljudi? I dan dana su oni u zatvorima godinama nevini, osuđivani, prebijani, prosto naterani da se ova grupa koja je ubačena od strane upravo čoveka koji nema, dokazali smo, poslovnu sposobnost ni da bude kandidat za predsjednika, on je to poslao i prekršio i zakletvu i sve, i prekršio sve članove Ustava i sve radio protivustavno. I naravno, dovoljno je bilo da on napravi sporazum sa ovim ostalim tako snagama koje pomažu Albancije i Kurtiju da oni to preuzmu. I sve je to puno nezakonitosti, kršenja Ustava, prebacivanja na Ustav Kosova. Da li je registrovana uopšte ta, po našem Ustavu, Srpska lista? Nije. Ona je registrovana po Ustavu Kosova. Prema tome, to je sve nezakonito. Sve što su oni napravili do sad, i svi ti briselski, vašingtonski i ostali, mogu se smatrati nevažećim. Samo je potrebno ove skloniti i dovesti prelaz u tranzicionu vladu koja će te sporazume zvanično i ukinuti. Jer oni nemaju pravo da samo klimanjem glave i slaganjem zapravo potpuno izvrše to samoocepljenje. Da nema Vučića, ljudi, shvatajte, nemojte biti prevareni bilo na koji način, da izađete na izbore i glasate za Vučića. SNS, to su sve ljudi koji su zapravo kriminalci, koji zapravo služe njemu iz ličnih, sopstvenih interesa, da nemaju ni školu, ni znanje, ni struku, da ne rade za Srbiju, da rade protiv Srbije, da su postali autošovinisti, ali da su za sebe dobili novce. I sve se svodi na rasprodaju zemlje do posljednjeg. Tako kao što u Aziji zapravo sve ovo što se dešava, dešava se zbog onih koridora, jer šta želi Amerika? Amerika želi zapravo da prekine mogućnost tih koridora koji su onaj od onog puta svile, sada ga nazovemo put energetike, jel tako, koji je veoma važan, znači gas, nafta, sve ono što treba da dođe do Evrope, do drugih tržišta, da im se zapuše ti njihovi koridori. Zato su veliki udari na Siriju, jer na kraju sve to Sirija koja izlazi na more, Sredozemno, na luki u Siriji i ostalo, sve je potpuno razjašnjeno i objašnjivo koji su ciljevi i koje su motivacije onih koji ovo veštački prave. I zato je iskorišćen naravno Izrael. E sada, moramo shvatiti jedno, moramo biti udruženi, a kod nas ono što pravi problem, kao što i svaka druga zemlja ima svoje probleme, ali oni i dalje ostaju na vlasti postavljeni od jednog Klausa Švaba, kao njihova čeda, zna se kako je postavljeno, ucenom ili pak tim psihološkim profilom koji će biti poslušan i koji će za novac da se proda i da radi sve što treba. Prema tome, po svemu što je uradio naš, a nije naš, znači nelegitimni, nelegalni predsjednik Aleksandar Vučić, on bi morao po svim zakonima da odgovara, da se procesuira i da mu se sudi, znači da bude uhapšen. Znači oni svi moraju biti uhapšeni. Ako grade stadiona, neka to budu mesta, ima ih jako mnogo gde će moći da se smeste svi oni. I da to bude mesto gde će zapravo sve to što je loše, što je negativno, što širi zlo, što širi tu energiju, što sprečava pozitivan egregor nas, manjine, koji se na neki način okupimo i krenemo u borbu. Znači, ljudi, moramo biti uporni u našoj borbi, moramo biti principijelni i držati se onoga čega smo se držali. Ne smemo menjati principe i moramo verovati, moramo imati veru i ne dozvoliti da nam niko razbije veru. Institucija crkve je jedno, a vera koju nosimo je drugo.
Bog koji nas prožima i koji je u nama je nešto drugo. E to ne smemo da izgubimo. Prema tome, moramo postati aktivni učesnici ove borbe, a neka ovo bude početak. Kad su uspeli Srbi sa Kosova, ja znam Jakšiće, znam mnoge od njih, baš kad sam bila na tim nekim funkcijama, i kad smo se još tada borili, a koliko je godina prošlo, moramo se sada do kraja izboriti, izdržati još malo, jer ako Kosovo ode, ne samo da smo izgubili imovinski, ne samo da su Srbi oterani, ne da su samo Srbi ubijani, ne da su deca ubijana, nego su jednostavno i ti Srbi koji su ovde moraju svi da se vrate. Cilj je povratak Srba i cilj je, kako je rekao profesor Grujić, upravo donošenje, to očekujemo od njih i od ovog skupa danas, donošenje zakona o autonomnoj pokrajini. Znači o pravima autonomne pokrajine. Znači takav zakon mora da bude zaštita od ocepljenja i odvajanja Kosova od Srbije. Jer sledeći korak je Velika Albanija, to nam je jasno. I sve se tu onda menja. Mi smo već mnogo izgubili, mi smo izgubili finansijski jer smo dovodili ljude koje smo mi plaćali da bi na nama zarađivali, a ne da bismo mi nešto proizvodili i izvozili i mi zarađivali. I sve nam je to jasno. I ko nam sedi u vladi, ljudi koji nemaju pojma, žena koja je bankara koja nam uništava energetiku, na primer, tako i sa poljoprivredom i sa ostalim. To nisu Srbi, to nismo mi koji smo ovde rođeni generacijama, koji smo se borili, škole završavali i tako dalje, prenosili s kolena na koleno. To su stranci iz belog sveta koji su došli dobro plaćeni da pripomognu, kao i sve NGO, odnosno nevladine organizacije, koje odmah po zameni ove vlade koja više ne postoji tehnički tog vakuma, ako dođemo za tih godinu dana, moramo pogasiti. I konačno sve koji su kršili zakone, koji su bili izdajnici na čelu sa Aleksandrom Vučićem, oni moraju odgovarati. Mediji, mainstream mediji moraju prvi biti ugašeni, ali i ovi alternativni mediji ne smemo ih zaboravljati. Vidite šta se dešava. Oni nama skidaju preglede, broj pregleda. Botovi najbolje zarađuju. Otprilike tako što su zaduženi da svakome ko ima i uživa poverenje naroda dodaju na kraju po neku opasku, ne čitajući i ne slušajući uopšte tekst šta smo govorili. I sve je savršeno jasno. Ne smemo im to dozvoliti. I vi svi koji se time bavite i novinari koji su na tom YouTube-u moraju nastaviti svoju borbu. Po Roksandićevom anketi je zapravo oko 50% naroda već se izjasnilo za bojkot izbora. Koga god oni novog i ubacuju, shvatite da ako nije bio ranije opozicionar i ako se redovno pojavljuje u nacionalnim frekvencijama i pojavljuju raznim na Pinku ili Happy-u aktuelnostima ovome i onome, savršeno je jasno zašto ja nikad, ni jedan jedini put ne mogu nigde da odem. A ima još ljudi kao ja koji ne mogu da se pojave ni na jednoj nacionalnoj frekvenciji. Jer sam u Fitvitu svojevremeno, upravo posle tih događaja iz 2020. pobedila istog toga Aleksandra Vučića i dobila na tom Fitvitu, odnosno nekoj vrsti utiska nedelje, najveći broj. Pa i u zadnjoj minuti bio prekid i moralo da se prebaci sa dva da je dobio Vučić. Ponosim se time, ali to nije dovoljno. Ja moram da se borim i moram da budim ostale da se bore svi zajedno i vidim da se bore. I svima želim sreću
I ovaj današnji dan neka bude početak sreće i svetlosti među nama Srbima, da ponovo budemo ono što smo bili, da vratimo ono što je naše, što nam je oteto, jer oteto je prokleto, a to znači ovu restituciju i sve ostalo. A sada, posle toga, u poslednjih 20 godina otimano je još i otimano i otimano i otimano. I šta rade tamo? Prodaju zemlju. I kod Gračanice prodaju zemlju, na Kopaoniku prave svoje gradove. Pa čekajte, koliko Albanaca napušta Albaniju, koliko će ih uopšte ostati? Gde je budućnost? Pa tu nema budućnosti. Oni nisu u stanju uopšte da vode državu. To je, mora da se ukine ta granica, ali osnovni uslov je smeniti ovog Aleksandra Vučića sa tog mesta, ne dozvoliti mu da opet izigra sve, kao i do sada, sa lažnim dominionima i ostalim nameštenim stvarima, gde prvo on objavi, a onda još 3-4 dana treba RIK-u, zvaničnoj komisiji republičkoj, da se uklopi svojim brojem glasova u ono što je predsednik objavio. Pa ljudi, nama, ako smo pametni, je sve jasno. I mora svima vama, znam da imate probleme i morate voditi svoje brige, ali sada, pored svoje brige, moramo voditi zajedničku borbu za spas Srbije i Srba. A to znači sprečiti francusko-nemački sporazum, odnosno iza koga stoje velika sila, još uvek Amerikanci. I naravno, to se nije moglo desiti bez Aleksandra Vučića. I narod to mora da zna. I kad to zna, neće bojkotovaće u masovnom broju s jedne strane, a s druge strane neće izaći, neće mu pasti na pamet da glasa za tog Aleksandra Vučića, koji samo obećava i daje uglavnom lažne podatke, ekonomske i druge parametre. Sve je lažno, naši ekonomisti su sve obelodanili. Prema tome ima nas dovoljno koji možemo da nastavimo tu borbu. Nevine ljude hapse, a kriminalci šetaju ulicama. Pa zar to nije dovoljno da vi za takve ljude ne glasate? Mislim da je jako važno da su tu prekršeni zakoni, prekršen je Ustav i zapravo mi imamo pravo još uvek na rezoluciju 1244 koju niko nije pominjao, ja sam pominjala skoro u svakom svom govoru, jer ona nam daje mogućnost da se vratimo, i to zakonsku mogućnost od strane Saveta bezbednosti, koju još nisu prekinuli, i ako budemo dalje čekali, otići će sve u nepovrat. Ja upozoravam još jednom da ovi izbori ne smeju da se završe, da jednostavno ne smeju da se završe njihovim planom i njihovim već gotovim rezultatima. Drugim rečima, izbori su po njima već završeni i gotovi. Želim uspeha u radu novo izabranima u veću, da budu što aktivniji i da su što veće mi ovde iz Srbije, jer mnogi su se intelektualci u Srbiji obrukali, čitavoj Srbiji, ne samo Beogradu, jer jednostavno su više gledali sebe, a nisu gledali, iako su u nekoj anketi naravno bili protiv predaje Kosova, nisu ništa svojim delima činili da rade na tom planu. E sad se moramo zaista okupiti, organizovati, izboriti i zameniti ovu vladu koja nije vlada kao i sve prethodne, i konačno za godinu dana uvesti stanje u Srbiju da ona dobije ponovo normalne svoje granice, da se zna šta je autonomna pokrajina i koja su njena prava i da ne mogu da se dalje oni, kako su planirali, deo po deo zemlje uzimaju i raspačavaju. Znači, time ćemo spasti ne samo Kosovo, nego i Srbiju. To moraju ovi Srbi u Srbiji da shvate. I zato i na nama je odgovornost kao što je na njima, a neka započne danas od njih. I to je moj pozdrav svima, jer nažalost nisam mogla da učestvujem. Da sam učestvovala kao taj, da kažem, ima nas i ovakvih i onakvih univerzitetskih profesora, nismo svi isti, ali mi koji smo sve vreme isti i koji ne menjamo svoj kod
Iako još nismo dobili one koji nam fale da budemo idealni, mi se trudimo da budemo časni, moralni i da sačuvamo čast i ugled ove zemlje. I plaćamo ceh, svoj lični ceh plaćamo tih kojima su ovladale ove demonske sile preko ovih ili onih slabih, zlih, verovatno na neki način rođenih tako ili odraslih pod nekim uslovima koji su ih učinili takvi. Zato se ja i dalje borim za moral, za istinu, za pravdu, za vraćanje otetog, za sreću, za ponovno vraćanje prave iskonske iskrene ljubavi među ljudima. Pre svega prema Bogu, naravno prema nama samima, ako ne voliš sebe nećeš moći da voliš nikoga, voli ceo svet i voleće te ljudi. Bori se, pomaži, svako ima deo koji može da pomogne. U ovom slučaju pravi stručnjaci bez lažnih diploma, zaista pravi sa iskustvom, znači ne sa jednim danom radnog staža, moraju da budu tu godinu dana da se donese izbori pravi, izmenjen izborni zakon većinski, da narod bira narod za ustavotvornu skupštinu i da se donese novi ustav koji će se morati poštovati. Naučite da je ustav za nas sad sveto pismo koji svi moramo poštovati.